meni neko da kaže da sam izdajnik, meni, jer sam ratovao za Kosovo. Na toj sednici će se raspravljati o dokumentu za koji očekujem da će nam vlada sutra dostavljati i očekujem da to bude izveštaj koji vlada podnosi povodom pregovora u Briselu i koji će svakako sadržati sporazum koji je vlada danas usvojila. Na taj način Srbija pokazuje da je okrenuta ka budućnosti, da napušta mitove prošlosti. Pa čekajte, ja sam se ceo život branio da nisam ratni zločinac. Žao nam je naravno što do ovakvih dogovora nije došlo na vreme kad LDP o tome govorio i mislim da bi pozicija Srbije u toj situaciji bila mnogo bolja nego što je danas. I de facto ovo jeste priznanje nezavisnosti Kosmeta, zato što institucije države Srbije i njeni zakoni više ne funkcionišu i neće postojati na Kosovo i Metohiji. Meni neko da kaže da sam izdajnik. Meni, jer sam ratovao za Kosovo. To ne može niko da nam ospori. To niko ne može da nam zabrani. Niko nema pravo da nas zbog toga krivično goni. Niko nema pravo da nam uskrati pomoć. Svakako da u narodu je i tekako živa ideja očuvanja Kosova u sastavu Srbije i zbog toga je jako bitno da građani Srbije budu ti koji će iskazati svoje nezadovoljstvo povodom postignutih sramnih sporazuma. Pa čekajte, ja sam se ceo život branio da nisam ratni zločinac. Meni neko da kaže da sam izdajnik. Meni, jer sam ratovao za Kosovo.